Dakle, evo nas u gameplayu igre Metro 2033. Inače, ova igra je u stvari urađena po istoimenom romanu ruskog pisca Dmitrija Glukovskog, odnosno prvi deo je rađen po tom romanu, ali i ovaj drugi deo je nastavak, znači, te iste priče. Znači, u ovoj igri opisuje se jedno užasavajuće stanje post-apokaliptičnog perioda, odnosno nuklearne katastrofe u bivšim sovjetskim republikama. Tačnije, ovde je fokusirana pažnja u jednom delu baš u Rusiji, odnosno u Moskvi. Tako da većini deo igara vi se nalazite u metrou i ovde možete upravo da vidite kako je stanje, kako se ljudi snalaze u tom apokaliptičnom stanju, u haosu, i gde ne postoji novac, već je režim života totalno izmenjen, tako da vi ovde skupljate municiju kako biste preživeli. Znači, ova igra ide malo u survivor žanru, ali možemo da je okvalifikujemo kao i veoma dobru pucačku igru. Evo, možete da vidite ovde improvizovane odnosno improvizovana naoružanja gde vi kupujete. Naravno, tokom igre vi, kao i svim dosadašnjim igrama, kako budete prelazili polja, vi ta oružja možete da nadograđujete. A ovde izuzetak, zato što se ovde nalaze oružje domaće proizvodnje, improvizovana, znači ne nalazit ćete na početku na neka neobična automatska naoružanja i na dosta improvizovanog naoružanja. Da tako kažem, naoružanja koje nisu prošla onaj sofisticiraniji, ili jednom rečju oružanja koje nisu prošla sofisticiraniji deo proizvodnje. Vidite, ovde imate vrlo interesantnu, ajde tako kažem, navigaciju. Mogli ste da vidite da se koristi kao i neka vrsta upaljača plamena, ako sam mogao dobro da zapazim. Vidite, među ovim zidinama, ovo je na početak isto kao i do sad u većini igara, jedan vid tutoriala gde vi prolazite, imate ovde metu kako biste na početku igre savladali tehniku gađanja ciljeva i pucanja. Evo da vidimo, ovde nam nudi isto ovaj lik i masku koja će nam biti veoma neophodna, jer ako pokušate da izađete na površinu bez maske, gde je ceo ekosistem uništen zbog nuklearne katastrofe, znači nećete moći da opstanete. Evo ovde malo da isprobamo, da izvežbamo. Da vidimo, vidite ovo, kakav je šaržer. Ajmo ovim revolverom. Da vidim, nije loše. Ovo je flaše. Ovo je kao neko strelište improvizovano ovako, gde vi kao, ajde vi, ovaj Rafal. Dobro, ovde ne mogu baš da budem precizan, ovo čisto ovako da probam. Jedino ako pojedinačno pucate, možete da pogodite nekako metu. Da vidimo gde se ja sad ovo nalazim. Evo ih, mutirane zveri,
kao što sam rekao, ceo ekosistem životinje, sve je to uništeno tako da se sve, cela priroda, da tako kažem, izvitoperila. I vidite sa kakvim bićima vi morate da se borite. Znači, ova igra podsjeća dosta na Stalkera. Pretpostavljam da ste igrali Stalker. Samo što je ova igra malo novijeg datuma i veoma je dobro urađena, bar po meni. Inače, koliko sam mogao da zapazim, ova igra na PC računaru veoma bolje izgleda i bolje je optimizovanija u odnosu na konzole. Inače, moram da kažem da ne navijam, ne spadam u one koje navaljuju, samo da se rešim ovog čudovišta. Eja, ajde bre, beži. Beži od mene, tako je. Opet ova sačmarica. Evo, dobro. Samo da, da li sam ja ovo sada? Ne. Ne, preživio sam, dobro. Za trenutak sam pomislio da je gotovo. Da su me likvidirali, ali nisu, dobre. Ima ovde. Da. Kao i u većini igara, ova sačmarica, ova ovde je više za bliže okršaj. Nikakav efekat nema ako pucate na daljinu. Ajde, druška, ne. Tako, hvala prijatelju. Hvala. Dobro, bacačem plamena. Ovaj lik ih je baš popržio. Tako da, da nastavim onde gde sam započeo priču. Znači, ne spadam one koji žele da favorizuju ili konzolu ili PC računar, zato što volim isto konzolaške igre. Jer i neke igre na konzolama koji su urađene baš neki naslovi za konzole su neverovatno dobre, tako da ne podcenjujem konzole, ali u ovom slučaju je ova igra veoma bolje izgleda na PC računaru. Da vidimo dalje, pratimo ovog lika. Mogu bi da kažem da ova igra nikako ne možemo da isvrstamo u deo niskobudžetnih igara. Znači, ova je igra već koja spada u nešto bolje interesantni tipovi igara. Znači, ovde imate elemente horora, survivora, preživljavanja i pucnjave ili pucačine, kako kažemo mi gejmeri. Tako da, ajde vidimo ovde ove neke leševe, ovi ljudi koji su izginuli, koji nisu mogli da prežive, pa onda od njih uzimamo, skupljamo oružja i tako. Da vidimo ovde šta ima. Da vidimo ovu. Ops, odakle ti izađe bre? Šta sam ovo sad uzeo? Čekaj, to sam nešto greškom uzeo. Uzeo! Počeo sam da grešim. Pošto me nekako dekoncentrišu ove napasti. Čekaj da vidimo, ne to, ne, nego to. Da, evo ovo oružje ću. Interesantan mi je ovaj, kako se zove, ovaj šanžer, vidite kakav je. Ja do sad bar nisam vidio ovo. Ovakav tip naoružanja. To je kao neka improvizacija. Da vidimo ovde.
Znači, kada budete izašli ovde na površinu, moći ćete da vidite sve strahote i užase i šta može da se desi otprilike kada bi, ne daj Bože, bio. Op, šta sam sad ovo bacio? Nekakvu bombu. Ovo je bila moja greška. Znači, kada bi, ne daj Bože, bila neka nuklearna katastrofa, zaista bi bila slična ovakva situacija. Znači, u ovoj igri postoji i elementi politike, što je interesantno. Vidite ovde, u ovoj situaciji se pojavljaju isto i neki politički pokreti, pa nekakvi neonacisti, pa se pojavljaju i neke komunističke, staljinističke ideje, jer mogli ste to na početku da vidite gde se pojavljaju kao neki lideri i okupljaju oko sebe narod. Tako da i u ovim post-apokaliptičnim periodima u igri ima i tih elemenata i tih nekih radikalnih pokreta i odnosno i tih nekih dosta ekstremnih političkih organizacija i autoritarnih, veoma autoritarnih režima. Ajde ja sada malo da ne skrećem u politiku, pošto je ovo više gameplay, ali interesantno je to za nešto starije gejmere. Pretpostavljam, ako nisu toliko apolitični, može im biti taj deo dosta interesantan. Ovde se znači sukobljavate i sa banditima, sa različitim frakcijama, jer je opšte poznato onde gde si neka katastrofa, tu dolazi do društvenog raslojavanja, do socijalnih nemira, pojavljaju se svakakvi bande, pojavljaju se ogromna stopa kriminala, znači ovo je znači čista borba za egzistenciju i borba za život, i vi idete i borite se za sebe, ovde nema solidarnosti. Doduše, imate neke prijatelje, vidite ovaj lik koji vas prati. U jednom delu igre developeri su verovatno tako zamislili da vi budete u jednom delu igre sami, a otprilike da imate ovako kao još jednog koji vam, ajde da tako kažem, drži leđe ili vas pokriva. Da vidimo, ovaj lik je nastradao. Pokušavam da, trudim se ovako da više skupljam municiju, nešto ne volim baš da menjam ovako dok je ovakva situacija, da nešto menjam oružja. Jer u svim igrama, bar u ovoj igri, su mi poznata ta vrsta naoružanja, počevši od revolvera pa od ovih automatskih pušaka. Da vidimo ovde, vidite ovde neki ljudi su, to su ovi banditi kao. Ovde su kao, ulogorili su se, ne znam kako to da nazovem. Znači, ovde vam je život u podzemlju. Ako je budete igrali ili ako ste već igrali, vidjet ćete kako su ljudi gotovo u nekom karantinu i gotovo žive podzemnim životom, u smislu, ne u onom kriminalnom smislu, ne mislim na podzemlje, iako ovde ima i kriminala, već mislim da su se ljudi gotovo zavukli, iskoristići taj metro da bi se zaštitili od ovih čudovišta i od
i od radijacije, tako da im je dom postao ovaj metro i oni su mahom stanovništvo je tu skoncentrisano. Vidjet ćete tu interesantne neke scene gde ljudi čuvaju i stoku i sve ono što se čuva na selu i tako dalje, da bi ljudi sačuvali svoju egzistenciju i život. Vidjet ćete malu decu, porodice, skučene ljude u skučenim prostorijama, improvizovanim krevetima i tako dalje. Ovo da preskočim ovde. Tipično nešto što je vezano za takvu vrstu igara preživljavanja. Da vidimo ovde, da li neće da me spopadne opet neko čudovište. Da vidimo ovako. Da ićeš bre burazeru. Nema te više. Oni gameri koji su igrali... koji vole FPS igre ili te pucačine, moći će sa lakoćom da pređu u ovu igru, zato što ovde baš ima zastupljeno tih elemenata. Pucnje, ko me ovo klepno sada, beži bre od mene. Beži druškane, vidite kako su žilavi. Ajmo da repetiramo. Pokušam ovde da skočim, samo da ne upadnem, pošto je sve zagađeno, cela priroda i ova voda je zagađena, znate. Ako upadnete ovde, dole, vidite, je ovde i pokidan ovi kablovi, ima kao i struje, vodovi. Vidite, strašnih scena, ovde ima isto. Kao, ne znam da li ste igrali Shell Shock, ali drugi deo. Ima i tog nekog psihološkog efekta. Ova igra, tako da oni koji vole da igraju i horror i survivor, a i pucačke igre, znači neće ostati ravnodušni ako budu igrali ovu igru. Znači, ova igra dobija po meni jednu vrlo dobru ocenu i spada u onaj deo igara, kao što sam rekao, visokobudžetnih i nešto boljih igara, tako da nikako nećete izgubiti vreme ako se odlučite da igrate ovu igru. Vidimo ovde. Znači, ova igra je isto podeljena po nivoima, imate etape, tako da su one dobro odrađene. Da vidimo ovde. Da vidimo ovde da li treba ovaj lik da dođe, kako beše sada. Mislim da treba da dođe da bi pokrenuo. Ođe opet. Uf. Gde ćeš druškane, nema te više. Idemo dalje da vidimo. Da vidimo ovde, izgubi se ovaj, trebao bi onda dođe, ili sam ja malo više požurio. Čekaj da vidim da li je on negde ostao zaglavljen sada. A, evo ga dole, dole, da, tu si prijatelju, ajde izlazi odatle. Evo ga, moj drugar. Biće vam potrebna kada budete, ja sad ovde, pošto sam ovako u metrou dole, ne nosim, ili sam stavio masku, čekaj da vidim. Morate da stavite masku i morat ćete da menjate filtere kada budete nailazili baš u onim sredinama koji su baš ekstremno zagađene. Znači, ti filteri vam ne traju dugo, nego morat ćete da tragate za tim filterima da biste
mogli da preživite. Da vidimo ovde. Da, trebao bi ovaj lik sad ovo da pokrene. Op, op, imamo još jedan napad. Dam. Ma nešto su mi slaba, ovaj, u stvari nešto mi je slaba ova dvot... Ova, kako da je nazovem? Ajde da probam. Revolverom. Moram ovako zdravstveno stanje sebe da popravim. Dobijate isto medikamente da možete da... Popravljate sebi zdravstveno stanje. Idemo ovako dole. Vrlo dobra igra, znači radi se o solidnoj, pa gotovo odličnoj igri, mogu bi da kažem. Ostanite na ovom kanalu i vidimo se u narednim interesantnim gameplayevima ostalih igara.